Krene sezona za dve kotlarnice koje se nalaze u naseljenom mestu Ljigi i koje zagrevaju oko 15.000 kvadrata stanova i javnih ustanova su spremne i danas su izvršene tople probe u ovim objektima. Uglja prema rečima direktora javnog komunalnog preduzeća Gradimira Filipovića ima u dovoljnim količinama, a u narednom periodu očekuje se i rekonstrukcija jedne kotlarnice, što će u mnogome značiti u zagrevanju ljiških stanova. Mi smo pre 5-6 dana počeli dolivamo sistem. Svi građani dobro znaju da je oprema stara, ima izgleda, ali ne bih o tome hteo da pričam ovog momenta, da dođe i nova oprema, ali o tom potom. Ovu opremu što imamo smo doveli u red, spremili. Možda će nas neko kritikovati što već ne ložimo. Ne ložimo, pošto zakonska temperatura treba da bude, ne znam, 12-15, ni to nije bitno. Mi ćemo najverovatnije od ponedeljka početi da ložimo intenzivno ako budu vremenski uslovi zahtevali. Pošto danas je petak, 9. je, znači imamo još vremena tog zakonskog. Ja sam jednoj vašoj emisiji rekao kad smo radili nešto drugo, očišćenje, da smo mi spremni i vidjeli ste da smo spremni, a to će i građani osjetiti u svojim stanovima. A smo primetili punjenje mreže da imamo kvarove nedostatke i angažali smo toplifikaciju iz Lazareca koja će da radi subotu, nedelju, ponedeljak, utorak i tako dalje, šta treba u svakom stanu da se neki kvar ili na nekim postanicama otkloni, pošto imamo i neki problem na vrtiću i on se otklanja uz pomoć toplifikacije Lazarevac i ovim putem neko će sigurno gledati od tih radnika koji rade iz Ljiga dole. Ja im se zahvaljujem i njihovom direktoru Janjeviću i našem predsjedniku opštine također, da ne bude ovo neko ulizivanje, nego je napravio tu saradnju da to bude besplatno. Ja sam i više puta rekao da mi nemamo majstora za to, trudimo se da nađemo, međutim nismo uspeli. Ako ima i ovim putem pozivamo i medijskim koji naš TV Ljig ima, ako neko želi i ima tu struku parnogrejača i tako dalje, da dođe i da se dogovorimo da bi ga mi primili u taj radni odnos. Ali, bez svega toga, mi smo spremni i prve količine uglja koje sam vam rekao da smo potpisali i dopisali, treba da dobijemo danas, eventualno sutra, a može i da snimite određenu količinu, imamo do kraja mjeseca da radimo, znači tih 15 dana koji dolaze do 1. novembra. Ja bih još jedan napravio apel građanima, pošto mi nismo u nekoj finansijskoj situaciji dobroj, uglja bez para, rekao sam, nema, molim ih da izmire svoje račune. Molim ih ovim putem, bit će čokorenje, bit će brbotanje u radijatorima, da nam se obrate i ja ću ovaj put reći moj telefon, neka zovu u bilo koje dana i noći, ali samo da to bude u svrhu posla, moj telefon je 064-811-5601. Ovo nije reklama, nego da zamolimo i da svi zajedno uspemo da ovu 2015. i 2016. godinu uradimo uspešno i da bude bolja od prošlih godina. Ima još neki zahtjevi građana, razmotrit ćemo ovih dana, dok ne počne intenzivno grejanje, da ćemo ih ključiti, nećemo, to ćemo s njima regulisati i mislim da ćemo mi ovu grejnu sezonu da uradimo uspešno. Koliko je u ovom trenutku građana koji su zbog, da kažemo, nekog svog nezadovoljstva podneli zahtjeve za isključenje sa mreže? Pa mi imamo ukupno 5 građana, mislim 5 nekih stanova, neki iz finansijski, neki iz drugih razloga, ne bi ulazio u dubinu tih problema. Mi samo mora da znamo da imamo tehnički problem. Niko nije sanjao da će doći vreme da čovjek ne može izmiri svoje obaveze, pa vertikale ne idu kroz hodnik, nego idu kroz stanove. Da bi njega isključili, onda moramo da isključimo neke druge, probat ćemo, nađemo tehnička rješenja, ali rekao sam da nikog mi nećemo ni prisiljavati, ako ne može da plati, ne može, ali verujem kad bude našao neko drugo sredstvo grejanja, ili ako se uopšte ne bude grejanje, ali je to biti mnogo skuplje nego ova usluga koju mi dajemo, mada su oni nezadovoljni. Dešava se da bude problema, ali dešava se i na individualnim domaćinstvima koja se greju, pa se pokvari kotao, pokvari ovo, pokvari ono, nema sredstva da to bude. Ali mislim da i to nije pametan potez, ali na svakome da odluči. Ja sam rekao da ćemo mi do sebe dati sve da ova sezona i ja lično sam od sebe, možda vidite ovaj prostor kakav je bio, možda vidite sad, znači, neka energija, neki trud i nešto se pokušava suradi koliko je moguće u moći nas. Ima nekih stvari koje mora se uključiti i lokalna uprava i neko iznad nas, ali sve to funkcioniše i nadam se da će funkcionisati još bolje.
I ranije i danas ste ponovo ponovili da su brojna dugovanja građana, naravno pojedinaca. Recite mi, koji je najveći iznos koji neki neredovni platiša duguje i ima neizmirene obaveze prema javno-komunalnom preduzeću? Pa, imamo cifre preko 200.000. Mi smo te građane, ja sam to i pričao, utužili. Došli smo, rekao sam proceduru, damo tužbu, tužba ide. Vi znate da je sad taj sudski sistem i to pravosuđe malo u tom delu zaoštreno. Imamo privatne sudske izvršitelje. Nažalost, jedan sam smo ušli u procenu i da ćemo uzimati šta ćemo raditi. Ne bih želio na tu temu, ne bih želio nikog da plašim, ali ih molim. Jer sam ja apelovao i molio i da dođemo, pravimo sporazum na 5, na 10 rata. Međutim, ljudi dođu, naprave sporazum, misle da su to nešto nas kao prevarili, odradili. Prođe mjesec, prođe sljedeći. Kad nisu ispunili taj sporazum, mi smo morali da uđemo u tu proceduru. Jer ima još jedna tu stvar. Ako prođe 12 mjeseci, a neko nije platio svoju uslugu u komunalnim djelatnostima, ona mora da se isknjiži. Ako bi mi to sad tako čekali, pa sve isknjižili, neko bi pitao šta mi radimo u komunalnom preduzeću. Znači, mi dolazimo u dogovor ili u 8., 9. Mjesecu mi ulazimo u proces utuženja da nam to ne bi zastaralo i da bi mi tu svoj rad i uslugu naplatili.